rekao, i danas je veliki dan za Tigar i veliki dan za Pirot i po meni i za, od interesa, dan za celu Srbiju. 84 godine rada Tigra. Kao što si rekao, došao sam u veoma teškom trenutku za Tigar AD. Među vremenu, za ove dve godine otprilike koliko sam tu, uspeli smo da stabilizujemo ceo rad sistema Tigra AD, tako i ove godine kao i prošle možemo da se pohvalimo nekim pomacima u odnosu na prethodnu godinu. Pre svega ako gledamo cifre, to je stabilan rast proizvodnje, gde smo ove godine zabeležili porast i samog broja, ako gledamo na naš core business obuću, broja pari, same obuće koje smo napravili, 1.400.000 pari biće napravljeno ove godine, što u odnosu na prošlu godinu nekih 25% više. Ali nije poenta samo u broju obuće, ušli smo u high quality, u premium kvalitet brendova, tako da sa ponosom mogu da istaknem posle ovog vremena da smo jedini brend posle francuskog Igla koji proizvodi premium gumenu handmade obuću. Ono što je najvažnije, sada stabilno poslujemo, već imamo dobijene tendere za sledeću godinu, ono što tamo pričamo sa, vezano za vojnu specijalnu obuću, ponovo radimo za finske i švedske armije, a same cifre govori da smo na stabilnom putu oporavka, što je mnogima bilo samo želja te pre dve i po godine kada smo došli, a sada polako realizujemo i pretvaramo želju u stvarnost. Iskoristio bih priliku svim građanima, još jednom da čestitam dan Tigra svim građanima Pirota i mojim zaposlenima, a zvanično ćemo proslavu imati dana Tigra u ponedeljak.